Neizvesna i napeta utakmica u kojoj je pobednik odlučen tek u poslednjim sekundama viđena je u Hali Parku u Staroj Pazovi u meču 20. kola Košarkaške lige Srbije između Dunava i Starih Banovaca i Slobode iz Užica. Iako su domaćini tokom 39 minuta utakmice imali prednost, dozvolili su da samo 10 sekundi pre kraja utakmice gosti imaju poen prednosti. U tim trenucima odgovornost na sebe je preuzeo playmaker Dunava Filip Simić i prodorom kroz sredinu reketa i polaganje doneo ispostaviće se pobedonosne poene. Imali su Užičani poslednji napad u kojem se nisu najbolje snašli, pa je tako Dunav ostvario bitnu pobedu u borbi za opstanak od 79-78. Jako loše prve tri četvrtine za nas. Nakon toga naša ekipa je pokazala neki karakter, stvari pokazala ga je, vratili smo se iz velikog minusa od 15, ušli u vojstvo 30 sekundi pred kraj. Dosta često nam se ove sezone ponavljalo i sad košemo u poslednjoj sekundi i opet gubimo. Ali dobro, posle pet pobjeda došao ovaj poraz, možda smo i mi olako shvatili i možda ćemo malo da nas otrezni da bi ozbiljnije ušli u nastavak u završni deo sezone. Mislim da je publika uživala. Mi smo silno dugujemo izvinjenja za jako loše prvo polovreme i celu treću četvrtinu. Onda sam pokušao sa nekom bržom petorkom i maltene pet malih igrača da se vratimo. To smo i uspeli, čak i preveli u jednom trenutku. Nismo imali, obično kad se juri tolika razlika, izgubi se dosta i koncentracije i snage i nismo uspeli na kraju da odnesemo bodove. Mislim da ekipa Dunava večera sigurno želela više pobedu. Gosti iz Užica došli su osokoljeni u Staru Pazu nakon pet vezanih pobeda, međutim na putu ka šestoj pobedi isprečili su im se košarkaši Dunava koji se grčevito bore za opstanak, koji su međutim u ovoj utakmici ipak pokazali da imaju domete i za bolji plasman na tabeli Košarkaške lige Srbije. Prvi utisak mi je taj da smo u ovoj utakmici, za razliku od prethodnih utakmica, imali mnogo više želje i to je, kažem, jedino što je nešto što me raduje. Mislim da je to razlog zbog smo dobili utakmicu. Nadam se da neće to zaustaviti na ovoj jednoj utakmici, da ćemo kraja ligi izlaziti na teren ovakvi puni energije. Složio bi se sa Bogdanom da je energija večeras bila presudna i mislim da smo zaista pokazali jednu možda i nadljudsku energiju i volju i želju za ovom pobedom. Kao što ste videli, Sloboda je izuzetno kvalitetna ekipa. Nakon 20. kola Košarkaške lige Srbije, Dunav je trenutno na 11. mestu na tabeli, dok Sloboda zauzima 6. mesto. Alasi će u sledećem kolu gostovati u Čajetini ekipi iz Zlatibora.